Kao i svake subote uz odruzi su na red došla pitanja novinara. Nedelju za nama su obeležili događaj vezani za Lunu Ćogani i njenu majku Anabelu Atijas. A na samom početku emisije Luna je progovorila o svemu i odnosu sa majkom nakon što se posle nekoliko dana pomirila sa majkom sa kojom nije govorila. Šta misliš kako se Nina osjeća kada tvoj dečko kaže da je davao novac za hranu? Pitala je Dušica Jakovljević. Mislim na nju svaki dan. Moja Nina je imala velike probleme zbog mene u školi, a pored toga me je maksimalno podržavala. Ona je spremna na sve, apsolutno sve zbog svoje porodice. Mama će je to što je pretrpela nadoknaditi. Ja njoj svaki put kada sam saopštila da ulazim, bude je loše, ali bukvalno, rekla je Luna. Šta planirate da uradite da biste ostale u dobrim odnosima i kada izađete iz zadruge? Glasila je jedno od pitanja novinara. Apsolutno ne želim da se naš odnos meša sa poslom. On je rekao da je ovo njegov posao, tako da Luna više neće da se meša u moj i Markov odnos. Ja nikog nisam htela da uvredi kada sam mu rekla da imam strah od pijenih ljudi. Htela sam čak da smirim situaciju, jer ja nosim traum detinjstva. Moj deda je bio alkoholičar. Apsolutno više neću da se baziram na njihov odnos. On ne može da mi zabrani da komuniciram sa mojim detetom. Odgovori na pitanje šta treba da uradimo da naš odnos bude kao napolju, prekinula je Luna. Rekla sam da treba da odvojimo odnose, moj i tvoj odnos da bude jedno, a tvoj i njegov drugo, moj i njegov nešto treće. Moje mišljenje o njemu se nikada neće promeniti. Neka ona sama rešava probleme sa dečkom, pa ne mogu da obećam ništa ako vidim da se na neki ružan način obračunavaju, dodala je Anabela. Marko i ja nemamo problema ovde, jedino oko čega možemo da se posvađamo je njegov odnos prema moje majici. Što se tiče mame, mi ćemo ovde da se baziramo samo na neke pozitivne teme. Ostalo ćemo da ostavimo po strani, rekla je Luna.